Da li ste vi zadovoljni uopšte planom i programom za narednu godinu i kakve su vaše očekivanja? Hoćete li uspeti da ostvarite sve to s obzirom da negde uvek istaknemo da se zaista jako malo sredstava odvaja za kulturu i jako je teško negde isterati godinu sa željama i sa realnim mogućnostima? Naravno, para nikad dovoljno i bit ćemo u problemu, naročito oko organizovanja majske izložbe. Trudit ćemo se da to izguramo, da ne zamaramo previše publiku i eto da nikad nisam bila za to da nešto previše se žalimo, ali trudit ćemo se da ovaj program realizujemo. Mogu da kažem da su u pitanju više mlađi autori i to je možda i normalno, smena generacija. Mnogim među slikarima više nisu među nama i ove godine na konkursu su se prijavili uglavnom mlađi autori, oni koji su završili likovne akademije širom Srbije i zainteresovani su, s obzirom da galerija pruža dobre uslove, relativno bolje nego mnoge druge galerije u Srbiji, otude i toliki broj zainteresovanih. I možda ćemo imati prilike da vidimo taj neki novi enformel, novi koncept i u likovnoj umetnosti, ali vraćat ćemo se uvijek i tradicionalno i sve ono što bude prolazilo Srbijom, što smatramo da će biti zanimljivo pirotskoj publici, mi ćemo svakako pokušati da to dovedemo u Pirot i da pirotska publika zaista bude zadovoljna. Mnogo vam hvala i naravno puno uspeha u radu. Hvala i vama.